Najvažnija dešavanja na produktnoj berzi u Novom Sadu tokom protekle nedelje, pad cene pšenice, povećana ponuda na berzi, dešavanja na svetskim berzama. Tržište roba iz sektora primarnog agrara i prošle nedelje bilo je u stagnaciji. To što su se cene na svetskim berzama vrlo malo pomerile naviše nije imalo uticaja na domaće tržište na kojem su cene žitarica i uljarica došle do samog minimuma. Da bi se to promenilo, potrebno je da dođe do dugoročnog zaokreta na nivou svetske tražnje. Promet na Novosadskoj produktnoj berzi i dalje je u zoni minimalnih vrednosti. Količinski obim prometa od 250 tona je u padu od 41,18% u odnosu na prethodnu nedelju, dok je vrednostni nivo prometa manji za 63,81%. Iako je u toku period godine kada bi cene na tržištu pšenice trebalo da budu visoke, cena hlebnog zrna pala je ispod nivoa na kom je bila u toku žetve. Prosečna nedeljna cena pšenice iznosila je 18,43 dinara po kilogramu, odnosno 16,75 bez PDV-a, što je pad od 2,90%. Tako niska cena zabeležena je tokom žetve 2013. odnosno 2010. godine. Cena kukuruza s druge strane pokazuje blage znake oporavka, pa je tako kukuruz sa povećenom vlagom koštao 15,80 dinara po kilogramu bez PDV-a, što je za 1,3% veća cena od cene kukuruza u SRPS standardu iz prethodne nedelje. Sojom se protekle sedmice nije trgovalo. Kotirane ponude bile su na nivou 38 dinara po kilogramu bez PDV-a, pa kupci nisu bili zainteresovani za kupovinu.